Pa iskreno samo po lepom. Ove 3 godine su bile najbolje 3 godine u mojoj karijeri i ovo stvarno što smo imali ovde i ja lično je fenomenalno i samo imam reči hvale za sve, počne od ljudi u Makedoniji do navijača, do ljudi u klubu i stvarno, eto, krivo mi je što ide, međutim, takav je život jednostavno, danas si tu, sutra si na drugom mestu i jednostavno sport je takav i to je posao nas profesionalaca, međutim, samo reči hvale za sve ove 3 godine, i za Makedonce i za, eto, opet ću ponoviti, za najbolja navijača u Evropi. Eto, osvojili smo sve što se moglo osvojiti u ove 3 godine. Jednostavno, dolaze novi izazovi i želeo sam još od kako sam počeo trenirati na rukomet da se oprobam u Bundesligi, mislim da je to pravi trenutak sad i eto, zahvalio bih se svima još jednom na svemu, bilo mi je predivno i nadam se da u Makedoniju ću dolaziti uvek rado i ko zna, možda nekad nam se opet putevi ukrste i vratim se u Varnu.